Zdravo i dobrodošli u moj novi video. Danas pravim fantastičnu pitu sa mesom i sremušem. Sve potrebne sastojke naći ćete i u opisu videa. Prvo se na malo ulja izdinstaju dve glavice sitno iseckanog crnog luka. Zatim se doda sitno seckana jedna šargarepa i četvrtina celera. ...300 g mlevenog junećeg mesa. Može i mešano, pola da bude juneća, pola svinjsko. Kada se meso izdista, dodate i blanširani sremuš, količina po vašoj želji. Naravno, začiniti po ukusu. Za file je potrebno 4 jaja, 2 dl kisele vode, 2 dl jogurta, 1 dl ulja. Začini po ukusu. Fleh namazati uljem, staviti prvu koru, a odmah zatim i drugu. Posle druge svaku premazivati pripremljenim filom. Kore inače podeliti na 3 jednaka dela, a fil na 2. Ja sam ovde imala 15 kora. Posle 5. i 10. stavlja se po polovina fila od mesa. Jedino se kora posle koje ide fil od mesa ne premazuje, sve ostale se premazuju. Kada poslažete sve kore, pitu oštrim nožem miseći na kockice. Zatim je prelijte ostatkom fila. Pitu pokrite providnom folijom, stavite u frižider do pečenja. Što duže stoji, ona je lepša, najbolje da je napravite uveče, a pečete sutradan. Pekla sam je na 200 stepeni dok nije porumenila i dobila ovako lepu zlatno-žutu boju. Pita je hrskava spolja, unutra mekana, sočna i puna fila. Prijatno i uživajte!